savladana Barcelona, veliki klub sa imenom, ovaj, šta reći, početak utakmice onako malo, da kažem, prepadnuti i uplašeni i nije to baš sve delovalo kako je trebalo, ali uspeli smo u drugoj četvrtini da pronađemo neku energiju, dignemo malo odbranu, onda su se navijači digli i ovaj, sve onako krenulo kako je trebalo od početka po meni. Srećni smo što smo otvarili pobedu, idemo dalje, težak raspored, sutra putujemo, igramo ovaj, protiv Panathinaikosa i idemo da probamo da pobedimo i tamo. Hvala ti baš. Hvala. Pa jeste, uvek je lepo igrati u areni i stvarno 20.000 navijača nije mala stvar. Srećni smo što smo ih obradovali kao i sve navijače Zvezde i idemo dalje. Ne znam gde će se igrati sledeće utakmice, ali da li to, iako bude arena, iako bude Pionir, sasvim je svejedno, uvek je sjajna atmosfera i mi obožavamo da igramo u kući. Pa zadovoljan sam. Pobijeli smo, to je najvažnije, tako da i moja partija se računa i to je to. Sad je put u Atinu? Jeste, ujutru idemo, da, prvi put u istoriji Evrolige, ovakav sistem, putujemo ujutru, imamo jedan trening već sutra, pa trening ujutru pred utakmicu, utakmica, vidjet ćemo kako će to sve ovaj, da se odvija, opet kažem, idemo tamo da spremamo što je bolje moguće da napadnemo Panathinaikos.